Mici, ajde pobrani se sa strunjače, pusti nas da vežbamo. Prvo i osnovno, s to ste me probudili. To se ne radi. Drugo, nemate pojma da vezbate. Razumeš? Yes, pa ti si fitaš istotvrka, ti sve znaš, jel? Vid ovo, vid ovo sad, pa niste se ljudi ni zagreli. Prvo, morate da se istegnete dobro. Ovako pas dole, pa onda date sapaju, da to je toj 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 pas gore. Razumeš? Dragane. Moli mi, Ja se jako brinam za tvoje metalističko zdravlje. Što? Šta je bilo? Šta je pa ti bilo? Pa ti si mnogo lud, razume Što? Pa sad trenutno vidiš se neke zamislene veverice. Sotrči su mesto, pomogu. Pa, pa pokušavam da smršam da skinem kile, bre, ugojio sam se tukom praznika. Tako što će za juri se zamislene veverice. Boze, sad su ovaj. Dragane. Moli. Nije će nikad smrsati. Lezi ovde pored mici. I ovako će sutra da pojede spon plekulaca. Hrv